Sad mu opet kažeš da sedne. Pa mu daš. Bravo. Sad opet. Prvo mu kaži da sedne, pa mu onda daješ. Čekaj da poruča. Tako. Opet isto, kad poruča, kažeš mu da sedne, pa mu daš. Kaži mu da sedne prvo. A, pa prvo mu kaži, tako. Sad mu baciš. Kaži mu sedne prvo. Čekaj da poruča. Pa stanik kad te pogleda, onda mu kažeš da sedne. Tako. Nema više. A ima još. Čekaj kad poruča, onda mu daješ. A ti si mu sve dala? Daj mu sve, ajde.